Čuli smo pouke starca Tadeja, u stvari to su pouke Svetog Isaka Sirina koje starac Tadej malo preveo i uobličio. I čuli smo dva evanđelja, dva apostola. Danas slavimo Svetog Teodora Tirana. Zašto baš danas? A subota je dan mrtvih, zato što je Gospod svojim telom boravio u grobu u subotu. A mi za mrtve pripremamo koljivo, odnosno žito. Znači, od Svetog Teodora Tirana je i započela ta tradicija. U to vreme vlasti su tako naložili da se skoro sva hrana poprska žrtvama idolskim i da bude nečista. I onda se Sveti Teodor javio na snu jednom svešteniku i rekao da ništa ne jedu osim da uzmu koljivo, da uzmu žito i da uzmu žito i da to jedu. I tako je taj običaj ušao u našu pravoslavnu crkvu. U ovom prvom evanđelju, znači Gospod i apostoli idu kroz žito i onda su apostoli trgali klasje. U drugom evanđelju koje to isto opisao kaže i da su jeli, bili su gladni. I onda opet fariseji i sadukeji koji su stalno tražili da uhvate Gospoda u reči i da ga optuže, da pitaju zašto to rade kad je subota. A Gospod im odgovara sa pričom. Ne znate li šta je David uradio kad je bio gladan, oni njegovi koji su ušli su u hram Boži i uzeli su hlebove predloženja. To je kao kad bi mi pojeli prosforu pre liturgije, onda ne bi imalo na čemu se služi. Znači, to su bili hlebovi koji su samo mogli da upotrebljavaju sveštenici. Ali Gospod kaže, on je gospodar i od subote i nije čovjek stvoren radi subote, nego je subota stvorena radi čovjeka. Znači, moramo da imamo rasuđivanje. Iako crkva daje da se mi slavimo nedelju, zato što je to dan Vaskrsenja i to je najveći naš praznik. Najveći praznik je samo Vaskrsenje, a onda 52 nedelje, odnosno 51. To se zove malo Vaskrsenje. I na Vaskrsenje, na crveno slovo, se ne radi u našoj crkvi, ali postoji rasuđivanje. Znači, ima slučajeva kada pada dugo kiša, kad ljudi ne mogu da pokupe seno i da ne bi stoka ostala gladna, da ne bi pocrkala, dozvoljava se čak i na Svetog Petra i Pavla da se ode prvo u crkvu, da se osluša liturgija, pa posle toga da se ode i da se radi, da se sakupi seno. Jer ne želi crkva da propadne stoka i da ljudi nemaju šta da jedu i tako dalje. I da nemaju s čim da rade. Znači, moramo da imamo rasuđivanje. Kad sam živo u Montrealu, pa prolazim ulicom i sad zovu nas one loknice Jevreji, kažu, ja vam molim vas dođite, kaže, da nam pomognete. Mi dođemo, kaže, mi danas je, kaže, subota, mi ne smemo da uključimo grejanje, kaže, smrzavamo se u sinagogi, ali mi smo goje, mi smo ove nečisti, pa mi možemo, eto, mi smo im uključili grejanje. To je to farisejstvo što kaže. Da su Jevreji ispunjavali zakon onako kako treba, ne bi Gospod izobličavao, ali oni su, što kaže, velike grehe činili, a u sitnicama su se trudili da budu ispravni. Što kaže, zašto komarca, kaže, primećeš, a kamilu proždireš. E, to je ono što je rekao Gospod, čuvajte se kvasca farisejskog. A to je da jedno mislimo, da drugo govorimo, da treće radimo. Znači, ovaj svet je sad leži u tome, u tom kvascu farisejskom. I to se ceni jedino svetu. Onaj ko govori istinu, smatra se budalom i ludakom.
Ali kod Gospode to sve okrenuto, obrnuto. Znači, ono što je za ljude mudro, to je za Gospode ludo. I obrnuto, ono što je za ljude ludo, to je za Gospode mudro. Zato su se najveći svetitelji koji su živjeli na zemlji, oni su se pretvarali da su ludi. Zašto? Pa na nebi na gordost otišla plata sa neba. Znači, ako i učinimo neko dobro delo, ako se bar malo samo uzdignemo, pomislimo da smo mi sad nešto i da smo, ne znam, bolji od drugih, odmah nemamo nikakvu platu sa neba. Uvek treba da od sebe slavu da, što kaže, odbacujemo, odnosno da je prebacujemo na Gospoda. Kao što je Gospod stalno govori u Evanđelju. On kaže, Otac moj dela i ja dela. Znači, uvek se poziva na Oca, iako je on po ipostasi potpuno jednak sa Otcem. Ali da bi mi, da ne bi stalno govorili to ja i ego, to se kaže na grčkom ego, već se nikada ne govore ego, ja radim. Oni kažu radim, hodam, idem. Znači, vrlo redko se upotrebila ta reč. A Gospod skoro nikad nije to da upotrebi. Znači, kad je govorio sa Hananikom, kaže, onaj koji govori s tobom, taj je. Znači, govori u trećem licu. Uvek izbegava to ja. A Englezi ja pišu velikim slovom. Zato se od takvih treba čuvati. Tako, Gospod nas uči kroz Sveto pismo, poziva nas na ljubav, da ljubimo jedni drugi. Sve je lakše ako ljubimo jedni drugi, ako zaista, onda možemo da pretrpimo sve, čak do smrti, i da budemo u radosti. A ako se prihvatimo na ovo njihovo ludilo, što nam nude, a to je da budemo umrženi prema svako prema svakom, da svako ga ovo gleda kao opasnost. Kad su bile kuge i razne pošesti, znači hrišćani su uzimali bolesnike u svojoj kući i lečili. Bez obzira da li su se zarazili, da li su umrli, tako da je. Da ne bi umro čovjek u tuzi, da ne bi umro u samoći i u bedi. A ne znam, bojišće su svoje roditelje izbacivali na ulicu. Bojišće se da se zaraze od njih. Znači, eto vidite, danas isto, danas sam većinom ne znam bojišće i zato je taj strah toliki. Nema smrti bez sudnjega dana, odnosno bez odluke Gospodnje. Gospod je taj koji odlučuje o smrti i o životu. I on zna zašto je odlučio. Znači, uzima dušu kad je najbliže carstvo nebeskom. Mi to ne znamo. Znači, možda bude stotine vračara i gatara i korona i morona, ali Gospod odlučuje kad će dozbog i koju dušu će dozbog. Znači, naša je samo da se oslonimo na Gospoda i da se držimo njega. Ko se nije uhvatio za Gospoda danas, taj je izgubljen u ovom svetu. Ne može da ima ni trenutak mira, ni trenutak radosti. Sa druge strane, pouka starca Tadeja. Ako se Gospod nas stalno smirava kroz iskušenja, da bi naučili šta još nismo naučili. I kroz iskušenja nam se to pokazuje. Zato ne treba stalno da kukamo zašto meni ovo, zašto meni ono, pa stalno to ne ispovestimo. Mi pričamo nedaće nas i naših rođaka i naših prijatelja. A moraju da budu nedaće. Vidite, dok se čovjek ne smiri, dok se potpuno ne preda Gospodu, dok ne osjeti istinsku blagodat Božju, on nema smirenja. Niti ima mira, niti ima ljubavi, niti ima radosti. Prave. Imaju zrnca, po malom, što kaže, ali mi se mnogo lako zadovoljavamo sa tim zrncima. A da bi osjetili pravu, potrebno je da se podvizujemo. Jedino tako možemo da dobijemo dobro dete. Znači, da uradimo malo više od onoga što inače možemo. To je potrebno. A ne da se lenimo sad u ova poslednja vremena kad je molitva, što kaže, naše oružje i jedina nas brani od svega. Znači, molitva i svete tajne, pričešće, ispovest, jela, osvećenje. Znači, moramo da budemo u revnosti tu i da se držimo sad čvrsto. E onda će nam biti, što kaže, mi ćemo kao da smo u raju i sada i uvijek i uvijek.